Zdravo, dragici i dragići moji, dobrodošli opet u moju kuhinju. Danas ćemo praviti bami. Šta je bami? Bami je, ja ću ga sad praviti u stvari kao prilog, ali, evo mi se pali ovaj moj šporet, zove me da kuvam. To je poput paste, rezanaca naših, a služi se kao prilog uz razna kineska jela. Znači, kad se napravi, recimo, piletina u kikiriki sosu, koju smo već pravili, ili neka drugo jelo, ovo ide usto, kao prilog. Ovo može da bude jelo, ali u ovoj varijanti, pošto krećemo onako malim koračićima mravljim, ćemo da pravimo jednostavnu varijantu, prilog, mada ja to volim i ovako da pojedem. Šta nam treba? Treba nam jedan praziluk i meni je jako žao što se kod nas uvek ovo zeleno baca i nemate često da kupite u prodavnici, uvek vam prodaju samo ovo belo, pa je ovo zeleno i lipo i za jesti i dekorativno. Treba će nam malo šunkice, obične šunkice, koliko vam je budžet, toliko nek vam bude i da li ćete uzeti onu pizza šunku ili ćete uzeti parma šunku, dobro ne ide baš parma, ali ide ona, ne znam, skuplja tako, tipa tog, i treba će vam jedno jaje. Naravno, treba će vam nudle. Ja sam iskoristila ove nudle. Nudle treba da su stare, znači one od juče, najbolje. Ako nećete, ako nemate one od juče, vi skuvajte pa isperite i pustite da se oladi, malo ih nauljite, čisto da vam se ne zalepe. Ali ovo se radi uvek sa starim nudlama. Kao i sa nasi što se radi sa pirinčom starim, to ćemo isto praviti. Ovo ide sa starim nudlama, koje su odsjeđene, koje su se već onako malo prosušile. Znači, rezanci, praziluk, šunkice, jaje i nudle. Prvo ćemo iseckati praziluk na, onako, na, kako se zove, na kružiće, nije na kružiće, na. A, dobro, razumemo se, jel, nešto mi stao mozak. Kasno je, a ja volim uvek ovako uveče kad nema društva, onda ovdje opušteno nekako se i životinje se smire, i kučići i mačići, mada sad to i nije, nešto su napolju vidjeli pa su se uzlajali, ali mačke spavaju. Znači, iseckamo prvo praziluk i belo i zeleno, ako ne nađete onaj sa zelenim, šta da vam kažem, onda samo ovaj beli. Mada, ovo jelo originalno je mnogo lepše za one koje ne voli ukus luka ili im je praziluk jak. Onda se pravi sa mladim lukom, isto tako zeleno je bilo. I onda je to onako malo blaža varijanta, možda ako imate decu koja, eto, baš nisu tako neki lukaroši, onda im napravite s mladim lukom. Ja pravim sad sa ovim prazilukom. To sam iseckala, jel vidite, da sam ovdje nađuđila da se ne vidi, da se vidi, iseckala na kolutiće, evo ga, našla sam reč kolutić. I sad ću ovu šunkicu isto tako da iseckam na rezančiće. Svrha ove šunke je meni dekorativno, dobro, ima to neki jukusić, ali lijepo izgleda. To idemo ovako, što bi kuvari rekli, žilijen na rezance. I to je što se tiče pripreme. Sada ćemo uzeti ono naše ulje koje smo pravili do sad i sipati malo u wok. I krećemo. Ja ću sad uzmem, umjesto onih mojih štapića, da uzmem jednostavno dulje varijače. Jel, nisam ja toliko vešta da radim sa štapićima. Šta radimo prvo? Prvo ćemo da ubućkamo ovo jedno jaje. Može i više ko voli. Može i 3-4, zavisi kako volite, jel? E tako, kad smo to ubućkali, krećemo sa pečenjem. Ulje smo sipali. Da li se vidi, vidi se, jel tako? Moram da držim pri ruci ove moje
smatrala sam ih staviti onako u frizuru. Kad se ujelje ugrejalo, stavimo jaje unutra. I to jaje sad malo ispečemo kao kajganicu. Dobro ga onako razdrndamo, što bi ja rekla. I kad je jaje se napravilo na rezančiće, vidite kako smo ga lijepo razbili, dodajemo ove nudle. Bitno je da su se one onako prosušile, da nisu iz vode, ako su sad pravili. I sad przimo to. Ako vidite da ima malo ulja, slobodno dodajte još ulja. Sad to već dobija fini miris. I idemo dalje. U to stavljamo pravi luk ili mladi luk. Zavisi za šta ste se opredelili. I bitno je, samo je bitno mešati. Ako vidite da zagoreva, kažem, dodajte malo ulja, pa se opet da mi ne preterate. Da ne bude, vidim, ja nešto mi se okrenula kamera, valjda sam povukla ovaj kabel kako mešam. I sad, ovaj prazni luk će ostati onako poluživ. Znači, neće se on. I sad je red na šunkicu. Ovako će malo prstima razdvojiti. Oni su jako višnji, oni to uzmu onako, znate, ovaj vok, pa ga onako prevrću. Ne mogu, ja sam probala, nije, nisam toliko vešta. Vi ako želite, možete da probate. Pa mi javite kako je uspalo, jel? I sad ovo mješamo samo mješajte, znači da ne uvati, a treba da bude, da budu rezanci onako da su malo proprženi. Rezance sam inače pravila prema uputstvu na paketu, znači 5 minuta se svega ovi kuvaju, to su baš ti kao kineski, mada možete i svake druge rezance s jajima. Osolite vodu, iskuvate ih, redovno iskuvate, dobro isperete par puta i gledajte dok se hlade, da ih onako promešate, da se ne zalete. Ja sam kapnula koju kap ulja i dobro, dobro izmiješala. Oni to istresu, ja sam gledala kako rade, istresu u neki sudoper, u neki škap i puste vode, to se pliva te rezanci, onda rukama oni to istiraju. Tako se radi. Sve jedno, evo, prdite i ovdje. Kad je gotovo, kad rezanci onako dobiju malo brankastu koricu, po neki samo, neki svi. I gotovo je onda kad vi odlučite da bude gotovo, jel? Kad vas mrzi više da mešate. Prednost ovog je kad se kuva u oku, zato što su ove stranice od voka iskuvrele. I ne kuva se samo, ne peče se samo dole, nego i okolo. Vidite kako je, oh, izvinjavam se. Kako to lijepo. Klonila sam se indukcije pa se isključila. A sada sam pokazala kako to lijepo izgleda. Testo jeste soljeno, ali dok ga pržite ovdje probajte. Jer obično će trebati još malo da se dosoli. Zavisi koliko ste vode i soli stavili u vodu. Znači sad ga napravite onako po ukusu. Ja sam se baš dala u kuhinju, na sve strane letovi rezanci. Ja mislim da je to dovoljno što se soli tiče. Stoga lijepo jeste. I dovoljno je što se prženja tiče. Znači ovaj prazni luk će biti onako na pola.
Gotov bami. Sad ću ga prebaciti ovdje. Ili u neku činiju u kojoj ćete poslužiti. Ja ću ovdje da se proladi. Vidite koliko toga ima. I jako se činilo ona mala kesica. To nije puno. Ali na kraju baš bude dosta. E sad, ovo može da bude i glavno jelo, ako dodate, kao Kinezi što rade, dodate, na primjer, prženog mesa, možete piletine ili svinjetine ili bilo kojeg prženog mesa na kockice i oni uglavnom onda to pomešaju sa onom šunkom zajedno u to, znači već prženo meso, ili možete neko meso od juče, ako vam je ostalo i to, znači možete tu da skarabuđite i od gore onda ide jedno jaje i onda vam je to kao ručak. Ovo je prilog. Izgleda ovako, što god lipo. I sad ću ja naravno da degustiram. Mada će mi faliti neki sosić, ali za početak meni je ovo dobro. Jao, što je vruće. Uvek ne mogu da sačekam da se prohladi malo da ga probam. Vruće, vruće, vruće. Ali što god lepo. Što god. Dragi moji. Za početak, mravlji koračići prilog na azijski način, a zove se bami. Hvala vam što ste me gledali. Do sljedeći put kuvam kineski, azijski. Puno vas hvalim i pozdravljam. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.